Balkan Bet kladionica. Ne, ovo nije reklama za Balkan Bet. Ovo je antireklama. Gledajte šta su nacrtali. Horusovo oko. Zapravo je ovo Ozirisovo oko. A Oziris je sinonim za Satanu. I zato se ovo i zove svevideće oko. I kao što rekoh, neki ga zovu Horusovo oko. Onaj opasni satanista Miloš Dimitrijević je za Horusa rekao da je preteča Hrista. Ludak je izjednačio Horusa i Hrista. Ne slušajte Miloša Dimitrijevića, ne idite u kladionice, a posebno ne idite u Balkan Bet, to jest Satana Bet.